Dobro jutro, deco. Budimo vas pričom iz izbora sa konkursa Radio Beograda za najbolju kratku priču. Budimo vas pričom Vere Pavić, Hrabar, hrabriji Milan. Put od kuće do škole, od škole do kuće, uživancija. Igramo se, družimo se, pomažemo jedni drugima i učimo. Zoran, Goran i Milan idu svakodnevno starim dugim seoskim putem i razgovaraju. Škola je udaljena od njihovih kuća 5 kilometara. Ja sam veoma hrabar, počeo je jednog dana priču Goran. Ne plašim se mraka. A kada je onomad moj otac ulovio živu lisicu, ni nje se nisam uplašio. I ja sam hrabar, dodao je Zoran. Prešao sam na bujali potok, kiša je lila, lila, ja sam zasukao nogavice i za čas se našao na drugoj strani obale. Milan je ćutao. Onda je nastala prepirka između Zorana i Gorana ko je hrabriji. Ubeđivali su jedan drugog, ipak na kraju ostalo je nerešeno. Sutradan u školi i učiteljica je započela razgovor o hrabrosti. Dugo se niko đaka nije javljao i za to je bila potrebna hrabrost. Zbog toga je učiteljica počela da proziva đake, najpre Gorana. Dugo je ćutao, a kada je progovorio, jedino što je znao da kaže bile su jučerašnje priče. Sve je ispričao i kako su se svađali i nadmetali i pravili važni. A ti, Milane, upitala je učiteljica, jesi li ti nekada nešto hrabro učinio? Nisam učiteljice, ja sam kukavica, rekao je. Pre 10 dana sam razbio prozor u kuhinji i tek sam juče smogao snage da to priznam roditeljima. Ceo razred se nasmejao. Učiteljica je rekla, Milane, to je prava hrabrost. Potrebno je mnogo snage da čovjek prizna grešku i po tome se poznaju pravi junaci. Eto, ti si naš junak jer si sam odlučio da im sve kažeš. Tada je Goran ustao i rekao, sad vidim da je Milan najhrabriji i od Zorana i od mene. Jel može ovako? Hrabar, hrabriji Milan. Ovoga jutra budila vas je glumica Dobrila Ilić.